dr. Vladimir Arsenijević, hirurg urgentnog centra. Zajedno sa vama gleda inserte iz najpopularnijih domaćih serija i filmova sa medicinskom tematikom i odgovara nam na jedno pitanje. Da li to u praksi stvarno izgleda kao što izgleda na malom ekranu? Ponovo sa vama vaš doktor i vaš prijatelj Vladimir Arsenijević, hirurg koji vas vodi opet kroz istine i zablude. Serija Medicina, istina i laži. Večera se vraćamo malo u neko vreme iza nas i otkrivamo, probijamo istine i zablude variole vere. Budite sa nama. Kako se zove ona istetovirani ispetica? Istetovirani, koji mi danas? Kako se zove onaj šareni? Tako nekako. Šta se desilo? Izgleda da je negde zakačio gonoreju. Proverite. Sjajno. Tripe. S obzirom na stanje u našoj... A dobro. To je najmanje što smo mogli da mu uvalimo. Triper. Ovo su 70. godine. Mi nemamo danas tripera, a ovaj... Može se zakačiti sve i svašta, pogotovo ako je tetoviran. Imam i takve komentare. Velika vizita. Pa dobro, jao. Jao, sad kreće, ja sam došao pre nje, ja sam doktor nauka, ja sam načelnik, gde su oni pre mene, zašto nije obrisano, e, ovo je kriza autoriteta, ja lično imam, tako da, ovaj, živa istina. Uf, ali dobro, i to s godinama ide, ide. On je svako jutro dovede na posao kolima, a onda ona izađe prva, a onda on sačeka pa izađe malo kako... Jao, evo ih, evo ih. Ja sam ovde nova. Htela bi da se bavim svojim poslom i ne zanimaju... Bavit ćeš se s poslom svojim do prve kafe i prve pauze, kad budeš znala više nego sve sestre zajedno. Ovaj, ovdje imamo jednu sukob generacija, mlada sestra i stara, starija sestra. Mlada sestra je došla, ona bi da se bavi svojim poslom i eventualno da zna više od doktora za 3 mjeseca. Stara iskusna sestra pokušava da relaksira situaciju, da započne dan, ali kad je bude posle provela kroz one osnovne stvari, brzo će se nje dve naći na ovaj nekom smešnom dijalogu koji će završiti naravno korist starije sestre. Sve puca! Evo, prepostavimo, ja sad zašarapim ovde, on odmah počne pušta ta. Jao, jao, evo ga čuveni sukob, sestra Antonija i Mile majstor. Ona je besna, stavila je ruke u džepove, on popravlja curimu na sve strane, sad joj sve po spisku, ona se okreće, ulazi unutra, kaže, svi su isti, uvek su isti, ovakvi su mi kući, on besan, kaže, ovako mi je žena. Klasična scena, majstori, dešava se, u svakom slučaju to se na kraju dobro završi. A zašto vi ne skučite do mene? To je isključeno. On je u vama teškom stanju. Kaže, su. Žalim slučaj. Možda biste vi mogli da mi opišete simptome. Veoma loše izgleda. Govori nerazgovetno. Izgleda da nije pri svesti. Ima neke promene na licu, najka plikove. Iskusan lekar. Ima znanje u rukama, ali sa godinama iskustvo ide u neku drugu stranu. Doktorka je dobra, doktorka je vrlo uplašena, prepoznala je ozbiljnost. Ovaj, kod njega je, dobro sad ovdje imam brate Šerbeđiju koji je par excellence glumac, kod njega je dobro što je on ovaj, nije shvatio ozbiljnost situacije, brzo će onda pomogne. Naravno, ovo je opet kažem 70. godina, u svakom slučaju posle njenog umilnog glasa i ovog objašnjenja, njemu što je prvo palo na pamet jeste da unese šarm i da unese malo erotike u celu priču, međutim, siguran sam da po njenom tonu je vrlo brzo shvatio o čemu se radi, da će skočiti iz ovoga kreveta, a sad šta će se desiti posle intervencije, to ćemo da vidimo. Elem, u slučaju da imate situaciju, da vam se telefonom prenosi informacija, nikada, znači, nema drame, nema vriske, nema ulika. Za Boga, doktore, dođite odmah da on skoči, nego sestra je vrlo sabrana, a uglavnom mi svoje saradnike poznajemo i kad ona ovaj, povisi oktavu i kaže uključi se, ozbiljna je stvar, tu nema mesta nikakvim šalama, ne pošalicama, doktor skače odmah ili uopšte, ako kolegi prenosi informaciju, tako da danas se to dešava nešto drugačije, ali ništa daleko od ovoga. Vrlo je ovo pristojno urađeno i naravno ne zaboravimo Rade Šerbeđi ipak. Posle kraće pauze vraćamo se našoj TV klinici. Budite sa nama. Da
vam je sad jasno da ste onda morali da siđete. Kad ste delovali preko telefona tako odbojno. Ste an idiot! Evo, ne, to je sad to. To je sad, on je stabilan, ima znanje, ima iskustvo, ona je mlada, puna je entuzijazma, ali iz nje govori jedna mala nesigurnost, ali oboje su pravo. On drži apsolutno situaciju pod kontrolom, potpuno je svestan toga, desno od njega je haos, viču sestre, viču pacijenti, ona je zbunjena, ne zna da li da ga je skopao, da mu iskopao oči, psuje ga unutra, a ne sme protiv njega, jasno je da je on zaštita, ali u svakom slučaju sviđa joj se, to se vidi. Njoj se sviđa njegova sigurnost i njegova jačina i to je uliva poverenje. Jako je važno da kada imamo jednu situaciju, stariji dežurni, stariji kolega, koleginica, mora jasno da je kontroliš. On mora da kontroliše ne samo pacijenta, mora da kontroliše i osoblje. Nikako ne može da dođe ni do kakve panike i da situacija ne sme da se otrgne kontroli. Za to je isključivo zadužen hirurg ili bilo koji doktor, bilo koje specijalizacije sa iskustvom. On mora da zna da je već prošao kroz ovakve situacije, mora da zna kako će da se završe i naravno uvek mora da malo debalansira, da li će to biti šarm, neki osmeh. Ja recimo veoma često ubacim neku pošalicu ili neku lepu interpretaciju neke naše poznate pevaljke, ali u svakom slučaju ono što je jako važno to je da znam cilj. Mora se znati cilj, znači brza, kratka, efikasna reakcija, nema panike. Ako imate znanje i iskustvo, držite situaciju pod kontrolom i sve to možete da amortizujete jako lepo. Šta je? Neće treba da ti ispadne. Kakva kraljica, isto kao danas. Da li ste videli doktorku Marković? Dežura, doktor Grujić nije hteo. Kaže, sada su druge okolnosti, ne važi više stari raspored. Ohoho. Doktor Henigsmark, hoćete i vas sada da bi bocao? Odlično, odlično. Ja nisam na spisku onih koji su imali kontakt. E, ovo je već... Vreme kada profesor univerziteta dolazi ili načelnik odelenja u vanrednoj situaciji, krajnje seriozan i ozbiljen, ali tu je sestra. Tu je sestra koja vrlo, vrlo mudro radi svoj posao, drži situaciju pod kontrolom, spušta tenziju, debalansira sve, ali vrlo jasno i lucidno stavlja svom nadređenom do znanja da je njen nivo znanja i iskustva u ovoj situaciji bitan, da on mora da uzme to u obzir i da tu mesta nekoj hijerarhiji nema kao u knjigama, obzirom da se radi o ekstremu, o incidentu. Tu je stariji kolega ipak, mislim, pogrešio. Naravno, u filmu će se pokazati da su to dobro uradili, ali ovo je jedan prikaz zapravo da postoje situacije u zdravstvu, situacije u životu gde jednostavno protokoli, knjige i ono što piše ne važi. Važi, ali ne onako kako je napisano. Mora da se nađe jedna sredina i mora da se gleda suština, a ne forma. Forma je bila da budu na vi, da ona njemu kaže budite ljubazni, da sa pacijentom ima otklon. Jedan, međutim, ona je ovdje išla u suštinu, obzirom su svi pod stresom, da se plaše. Ona je pokušala da i odlično uspjela da sve ovo izmiksuje, ali da kaže upravo onome ko treba, šta treba i čemu treba da se zamisli. Sestra je fenomenalan saradnik u ovoj priči. Doktore, budite ozbiljni. Doktore, budite ozbiljni, ja sad neću. E sad, ovo nema veze s medicinom, ovo je sad čista, ovo su oni odradili nešto i pre ove smene i pre ovog rada, oni su nešto odradili, tu je bilo doktore, budite ozbiljni, znaju se oni jako dobro, ovo je pomešano, mislim, meni se sad, ne mogu da grešim dušu, ovo malo i lepo je, mislim, lepo je malo života, ali ovo je film, ovo je film, vidjeli smo jednu situaciju iz života gdje ona kaže njemu, doktore, budite ozbiljni, čitaj, siđe na 5 minuta, doktor naravno treba mu malo i onda imamo sad tu situaciju, sad bi treba da kažemo da li je to tako ili nije tako i tako dalje, dobro, očigledno je da je ovdje situacija se dešava i van klinike, što se mojih iskustava tiče, bip. Što se tiče mog stava prema ovoj cijeloj priči, ona je takva da čim se uđe na posao, ispusti se rampa, vi morate da ostavite privatni život iza nje, naravno to se ne dešava uvek u životu,
Naravno da se ovakve scene dešavaju, ne dešavaju se samo ovdje, dešavaju se i u pošti, dešavaju se i u hotelu, dešavaju se možda i na televiziji kada imamo noćni program, tu isto svašta može da se desi kad se kaže reditelju, svrati na kafu. Tako da u svakom slučaju važno je da zbog ovakvih stvari pacijenti ne trpe. To je sigurno. Doktor Arsenijević je spremio novu dijagnozu za scenarijo koji sledi u narednim minutima. Budite sa nama. Bravo, pogledajte, pogledaj scenu. Nema, vidi njega, on, užasna scena, pogledajte, a pogledaj doktora, pogledaj, strašna scena. E, ovo bi volio danas da vidim. Ovo danas ne može da se desi, ali da vidiš, pogledaj reakciju doktora. Znači, ovaj krvav, epidemija je, pada mu, ali on je doktor. Znači, nije se izmakao, nije pobegao, nije vrištao, on staje i kreće pomoć. Odlična, odlično, odlična scena, oduševio me, odlično je ovo odigrao. O čemu se radi? Zapravo, on je doktor. On zna sve, ali njemu mozak ne radi. Ovdje je ispred njega izašao doktor, pa onda je izašao čovjek koji zna da je epidemija i čovjek koji zna da može da umre. Da razlučimo dve stvari. Naravno, variola vera, godina koja je godina, ovakve stvari su daleko iza nas, ali su neke incidentne stvari ipak tu blizu nas. Ovo ne moramo ovdje sad, ovdje je film, je tema zarazne bolesti, međutim vi imate masu ovakvih incidentnih situacija gdje nije reč o zaraznim bolestima. Izvinite, mi ne znamo potencijalni pacijenti koji su upucani, skrvareni, koji padaju po hodniku ili srećete na ulici, vrlo je diskutabilno da li, svi mi sumnjamo da li su to pacijenti takozvanih rizičnih grupa, ali ovdje jasno vidite zapravo doktora. Prvo je išao doktor, a onda je išao čovjek. Mislim da je to jedna stvar koja treba da vam ulije povjerenje. Šta god da se desi, bilo da se radi o nekim incidentnim situacijama, masovnim nesrećama i tako dalje, uvijek imajte na umu da oko vas rade i žive doktori koji su prvo lekari, prvo stručnjaci, a negdje su oni potrli iza sebe svoje strahove, izbacili su sebe u prvi plan. I ono što je jako važno, da znate da ste okruženi ljudima koji imaju iskustvo, treba da imate u njih povjerenje i tek kad se dese ovakve neke situacije, zapravo vi vidite njihovu veličinu. Mislim da veličina jednog stručnjaka, jednog doktora, jedne sestre upravo se vidi u incidentnoj situaciji. Teško ćete vi da vidite nečiju veličinu zdravstvenog radnika ako on sedi ceo dan, telefon ili ne znam, piše neke papiriće, ali u ovakvim situacijama životnim vi zapravo vidite i masa ljudi to im se desi, oni vide vide taj spas zapravo i tu sigurnost i onda vremenom se možda neka slika ili neke predrasude koje imaju i promene. Ovo govorim naročito što je važno za sve koleginice, kolege koje rade u hitnim službama, svih nivoa, svih vrsta, svih specijalizacija, ali sam film, sama scena je fenomenalna i moje mišljenje da je ova scena trebala da bude iskorištena za prikaz mnogo drugih situacija koje možda nisu infektivne, nego takozvane incidentne, samopovređivačke, povređivačke, imate mnogo puno pacijenata koji se povređeni samopovređivanjem, a traže pomoć, a ima onih koji su povređeni višestrukim povredama, isto na identičan ovakav način traže pomoć, gdje je pod jedan zdravstvo, stručnjak, humanizam, a pozadi strahovi od toga šta će mi se desiti. Vidjeli ste jedan kultni film. Zašto je kultni? Zato što film je bio, jeste i bit će. Zaraznih bolesti ovakvih neće biti, ali ovakvih ljudi će biti. Oni danas postoje među vama. Zato je to film kultni jer zapravo on vam nosi suštinu. Ta suština je ljubav, ta suština je na sigurnost koju zaista treba da vam uliju lekari i zdravstveni radnici svuda oko vas. Danas smo imali malo više emocije. Sljedeći put, u sljedećoj emisiji gledat ćemo neke novije stvari, neka novija dešavanja, ući ćemo u neke 2019. 20. 30. pravit ćemo komparacije, u svakom slučaju zajedno ćemo se zagrliti i proleteti kroz ono što nas očekuje i šta nam sve pripremaju, otkrićemo nove tajne. Bilo je ovo sve od našeg TV doktora Vladimira Arsenijevića. Vidimo se u sljedećoj epizodi sa novim insertima iz domaćih serija i filmova.